Ok, došao sam na veoma ludu ideju. Svi volite serijal Ukratog dvorca i bukvalno dosta mi tražite da snijem Ukrati dvorac. Dobio sam ideju da odvedem mamu, znači moju mamu, u Ukrati dvorac. Ali to je bio običan video da ja nju vodi, mi istražujemo ovo ono. To je tehnički bilo bi, mi bi istraživali. Ali, ono što ona ne bi znala, je sad da sam ja najmio jednog svog prijatelja, koji će da bude također u Ukratom dvorcu i on će sve vrijeme da ide iza nas, ili iznad, ili ispod, i da nas plaši. Moj drugar i ja ćemo da prankujem moju mamu da je dvorac veoma uklet i strašan, pošto ona ne veruje u te gluposti i ona ne veruje u sve to. Uvijek kada me pitate da li ja mislim da je dvorac uklet, ja kažem da nije, ali da se neke čudne stvari dešavaju, da. Posebno ono posle 12 uveče, stvarno jezivo, da li su to narkomani, klinci neki ili nešto treće, ja ne znam. Ali da sam kao uklet, čisto sumnjam. Da, okej, bili su neke smrti u prošlosti, vamo tamo, čudna dešavanja, sve to stoji, ali ne mislim čisto da je uklet. Kao što ni moja mama ne misli, ali mi ćemo se potruditi da se to promeni. Video, ako želite još horora i ako želite još prankova, idemo na 10.000 lajkova, mislim, sigurno da to možemo, ono, nemojte mi zneveriti, ljubim vas brat. A mi krećemo video. Dini, pa mama, što radiš? Evo da imam jedno pitanje. Kaži. Da lepo ti i ja, mislim, znaš ono što ja snijem, ono je Ukrati dvorac. A ne možeš, to praviš te faca. Slušaj, da odemo da snimamo jedan video sam htio. Ja da ti idem Ukrati dvorac. Mislim, normalno, majke. Sad si mi ručak. A ne, slušaj, ne, odemo, ti prvo si rekao da to ne veruš, da odemo da ti pokažem. Svako to blizu. Ja i ti. Da. Šta ako nas policija navela? Neće niko, znači da ti pokažem, da vidiš ovaj, da istražimo ti ja zajedno za video. Ja sam bila kad je to bilo okej, taj dvorac, kad je to bilo lepo još prije 30 godina. Znači ti znaš kako to pre izgledalo još prije lepo? Pa ne znam dok je bio u funkciji, ali znam još... Dok nije se raspo. Pa dobro, eto, šta ti sad fali da odeš da moli istražimo za video? Pa neću da istražim, vidjer sam da ga vidim. Dobro, ajde, ajde. Ajde, istražit ćemo. Prvo sam mislio da ću morat da je neko varme jedno pola sata dok me ono, nemam pojma, ja ne smori više. Ali za divno čudo, veoma je brzo popustila, mislim moja mama takva ono, prvo kaže ne, ali popusti ono posle nekog vremena, razumete? Napolje je hladno, tako se moram dobro obući. Ne znam koliko možete da vidite, zapravo napolje je lepo vreme, ujutro bude hladno. Sad je već oko 2 sata. Moram da se čujem sa kameramanom, to je sa prijateljem, da im kad će on da bude tamo, pošto on mora da dođe pre nas tamo. Također on će imati drugu kameru s kojom će da snima sve. Ti jedva čekam, mnogo će da bude dobro. Mama, jesi se spremila? Ajde, hoću da krenemo odmah. Ajde, ajde, ajde. Joj, Donko, vidimo se. Donko, bude dobar, Miran, ajde. Vidimo se. Sobo. On misli da on ide, ne ideš. Ne ide, sobo. Evo vidjeti ljudi, on neće izaći ako ja otvorim vrata, evo pogledajte, on neće izaći, on je pametan, on zna da mu nismo dali. Pa si nešto uzbuđena, ali tako? Jesam, pa zato što nisam dugo bila stvarno tamo. Pa dobro, vidjela si kroz moje videa. A dobro, to stvarno je skrnašteno, ne mogu da verem da je toliko uništen. I ovo sa što idemo u dvorac, nije mi sve jedno da se ja ovako bojem već sudor, tako neče, neke nesreće. Nema, ne znači, nećemo da idemo na te klimave delove, idemo samo na clean delove. Dobro. A ući ćemo unutra, razumeš to? Glavna stvar je, mama, što ti misliš da to ništa nije kao ukleto, da nema to ništa? Ajde, petaj, molim te, ukleto. Pa dobro, sad će vidiš, znači... Jo, ušte, jo! Pa kad pričaš u upastima, pa se i opisni zađe. A, ukleto, jel nas upašilo? Upašila si sobiču za mnom. Obio, pa da. A ti ne bi da ti gmiže tu izgledno. Gmiže se nisam baš, ja sam ušao kamerom u nju, onako. Nije ukleto i nemoj pričat gluposti. Mama, pa dobro vidjet ćeš, neki zvukovi se čuju, neke dešavanje, neki koraci konstantno. Znači, veruj mi, ima nešto. Dobro, ajde, ima. Dobro vidjet ćeš, ti ne mora da veruš, vidjet ćeš. Ajde, mama, šta gledaš? Ono ljudi gleda kako se jelka postavlja. Nemoj da zabušavaš, brate, ja si rekao da moraš da radiš posle. Dobro gledam kako jelku postavljaju za novu godinu. Da zabušavam, može. Evo, polako se vama bližimo. Smrtla sam se. Jel ti se bude uspomene, mama? Ne, baš je strašno. Aj, jel' ja zivam ovo? Svarno ne pamtim kad... A čekaj, ti kad si bila, bilo je što, funkcije? Ne, rekao si da nije bilo funkcije. Bila je normalna zgrada, bila je samo zatvoren pristup. Ali bilo je sve onako, kao da radi, ali ne radi. E, upravo to. Da, pogledaj, baš je jezivo. Pa jeste ruševina.
uz leđa mi ide jeza. Ne, ne, malo pre si rekla da ne veraš u te gluposti sa to. I onda si se uplašila, bila male žajbice slatke. Nisam se uplašila, nego je... Nisi, nisi. Evo, pogledajte, da li se mama nije uplašila. Jo, uši. Jo, uši. Nisi se uplašila, evo vidjeli ste. Mama se uopšte ovdje nije uplašila. Ne, obnove, strašne strašne. Jer jeste, a? Jeste. Ništa, ništa, možemo, ćeš da uđemo s glavne strane ili s spoljašne? Odakle god. Sve jedno ovo. Pa meni je sve jedno, ajde. Dobro. Dobro. Nikada bila. Nisi nikad bila unutra, zezaš. Bilo je zatvoreno i nije se ulazio. Mama, nikad nije, ovo je ekskluzivno, mama sad ide prvi put. Ten predstavljeno smo oko njega išli šetali, ne dođem. Kad si ti bio mali, da se sto puta... Znamo mu, da, da, da. Ništa, sad ću morat malo da se odvojimo, da me ovo je da bi nazvu tvara da idem. E, ovaj, aj se prema što odemo, snimamo to unutra, sam da nazvam drugara, ovaj, da vidim nešto, trebamo da snimamo tek posle pa da vidim svima, okej, okay, ajde. Ajde, požurio hladno. Ajde, okej, okay, radio sam se malo od mame, tamo da vidim gde je. E, brat. E, gde si? E, ja me gore u dvorcu sam. Već, već si u dvorcu. Da, da. E, ja i mama smo sad ispred, znači ti budi tamo iznad, pravi zvuk koje bukvalno plaši skroz, okej? Okay? Bađi, bađi, bađi. Ajde, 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 čas, čas, čas. Jo, ovo će biti jako dobro. Snimi ovo. Šta da snimim? Vidiš, upozorenje. Pa dobro snimio sam. Sve je zabranjeno i da ne bi deca dolazila ovdje. Pa da, ja uvijek kažem da ne trebaju deca dolaziti. Ne da ne treba, ne smiju. I ne smiju dolaziti zato što je zabranjeno i zato što se može nešto odrušiti. Ajde idemo. Nije ti baš sve jedno, pa, nije mi sve jedno ni zbog... Ne, nego se ti paš iz Zadara, znaš. Dobro, ajde, ajde. Vamo, vamo. Hoćeš ja prvi ili? A ček ti mene teraš, a kreni. Okej. Okay. Znači vamo, pazi, glavu mama, tu, tako, vamo idemo, znači još pozadi. Pa obnagali su? Pa, krov su samo renovirali, zato što zbog kiše toga, jel bi onda propao ceo dvorac, ovako krov samo štiti. Pa da, evo vidi, ovo je palo odavde. Da, to je ona balustrada gore. Da, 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 tako da pazi i gdje gaziš. Mama, ovo ti je podrum ovde. Ja ti to strašno. A tu ljudi, spavaju. Dobro, bez kuće se gleda. Pa da. Ili duhovi, mama. Dođi vam. Pa, nema ovdje, ima gore rupa. E, tu sam. Tu sam na početku. Tu. Ovako i šaran i strašno. Da, da. Pogledaj, znači pogledaj, ovdje, ovdje je bila učionica ta pre. To znam ja celu istoriju, ovdje je bio posle restoran. One kamin isto bio, one veliki. Restoran je ovdje bila muzika, tu je bilo prelepo. Ovdje iz prošle klipa je bila fotelja, sad ne znam gdje je fotelja sada. Evo, neki jastuk. Jesi čula? Jesi čula? Duva vetar, šta sam čula. A, duva vetar, pogledaj fotelja. Ovo je vetar isto. Pa vetar je. Pogledaj fotelja, ova fotelja je bila vamo malo. Jel ovo je isto fotelja? Fotelja. To jest da je vetar, izvinjam se. Pa dobro, pa pada, djete, pa pogledajte koliko tu bude. Pa da. Da mi si ti kako je on nekad izgledalo. Ovo baš kao u horror filmu, pada lišće, a nema drvete iznad. Nije ti sve jedno, a? Duva vetar. Da, da, vetar je. A neko je u tupci. Ajde ćeš da provjerim da je neko tu. Šta ima provjerao? Ne, ne, idemo da provjerimo dalje neko tu. Vidi, ovdje su stakla bila, vidiš? E, još ima stakla gore. To je vitraž, a ne stakla, to je sve ovo, ja vidiš onako gore. Šta? Da, pa da, to je stakleno. Predivno je bilo, mislim, ovo je jedan najljepši boraca u Vojvodini, što pa je bilo toliko da je zapušten, svi drugi borci su obnovljeni, samo ovo. A, sad svi baš. A, jesu? Ajde. Jesu. E, da vidimo da li ima nekog. Dođi vam da ti pokažem nešto, vidi mamu ovu sobu da ti pokažem nešto. Neću. Ajde. Vidi pentagram, ova satanistički stvar što crtaju. A baš užno, saj reci. Tu nemam komentar i ne uopšte. Baš strašno. Bože, sačuvaj. I uzmu i sveće pale na tome. Sačuvaj. Strašno, brate. Mama, viš da nema nikoga, šta pričaš? Nema nikoga, evo, viš plašno. A, vidi odatle lišće išde, a? Pa eto, evo. Odletalo, okej, okej. Idemo, edi viš kupatilo i par delova gdje ima krv i to.
Vetar vam opusti se. Pa dobro, ajde pogledamo što stvarno. Sad što vidim, nema nikoga. Nema nikoga, pogledaj ovom. Dobro, ne, pade stvari. Što se uplašilo? A nije me, pade stvari, razumeš? Vidio ovom ovo što se dronilo. Viš kako je bilo kao ovde. Pa evo, to je to što je dozidano, vidioš gore. Misliš da je ovo dozidano dodatno? Da. A ovo je staro? Ne, ovo je bilo propalo? Sve propalo. Znači ovo je novi krov. Propalo jeste, to je. A ugljani, sad znaš, mislim samo da je novi krov skroz gore. Ne, ovo je tavanski verovatno deo, taj i ovog deo, vidiš. Da, znači sve ove cigle su nove. To što je to verovatno je tako? Krov prokišnjavalo i onda od kiša. Jasno, znači ovo je sve, ovo je sada novije. Novo, to je sve. Ovo je zid je stariji. Ovo je zid je stariji. Pogledaj kako izgleda sa trskom, to je izolacija, bila i stare daske. Znači ovo je stari. To je bilo propalo i onda sad... Aaaa. Ne, vetar stiska, razumeš? Pa dobro, da. Pa miše, pacovi. Dođi vam da vidiš ovo, ovdje ti je kupatilo bilo. Vidiš? Vidje ovo krv, ovo je krv, ono blood splatter. Nežilo se, vidi kupatilo kada, džakuzi. Mi nemamo džakuzi sad u 21. veku, ovo je bilo u 1890 neki. Boga. A? Vidje ovo malo što je bilo da se onako zagrne. Gdje je sad taj deo, gdje je sad taj deo? Šta? E, ovo je tuša, vidiš? Dobro, jeste. I onaj deo, ovo je gore, misli da se navuče, ono, evo. Bilo. A bilo je kao bojlere voda, umutaj nije bilo nekad vodovoda, već je bilo kao kazanima voda i onda se tu grejala voda i... Da, a pogledaj što ima unutra. A viš to su te flaše. Bože mi je tako... Ja mogu se prebaciti u to doba, znaš koliko... Tebi nekako krivo, šta? E, mene fascinira ovo. Fascinirat ću sada kad dođe neki duhovi, pošto ti ne moraš od njih. A viš ti koliko je to tu propalo sve? I ovo su nove daske stavljene. Mislim, su ovo nove daske? Pa nije da mi se već vidim. E, ajde idemo kući. Ona hoće kući! Pa dobro, znaš šta? Možda smetamo nekome. Ne smete, o nečemu, sad je nečemu, sad je nečemu. Šta je ovo, vidiš kako to je? Da, pogledaj. Nema miš tamo. Nema ovo, uuu, mama, sluši, bukvalno sam bio prošle nedelje kad sam snimao klip, ova rupa nije bila tolika, bila je ultra manja. Evo da vidite, jedan miseča koliko je bila ma... Dobro, dođi ti vamo, dođi vamo! Šta si se usrala, dođi vamo, dođi vamo. Da ti pokaže. Dođi! Ali moji drugar malo ljudi plaši. Vidi koliko je rupa, mama. Znamo, to će sve propati. Nema mi iđu nikog. Neko je. Nije niko tu. Je. A gdje sad sam bio, obišao sam, nije bilo nikog. Da, tu mogu razli. Gdje? 15.4. je šta? Šta je 15.4? Šta je 15.4? Ne sećam, zaboravim se. Ko se rodio tamo? Ovaj datum ovdje je datum moje mame rođe. Imaš ličnu da im pokažeš? Imam ličnu, nema. Nisi ponovno? Ok, ljudi, evo slika ovdje, kada ćem kući slikat ću maminu lično. Evo, 15.4. kao što vidite. Dođu vam da vidim. Ja sam u šoku. Pogledaj. 15.4. A ovo je bilo bukvalno još prošle godine kad sam snimao prvi klip. Sjećam da se je vidio. Ne, ima sigurno, nisam ja sam došao pisao. Evo, ljudi, ajde vam pokažem vam klip od prošle godine koje smo snimali ili ono prvi klip u dvorcu. Siguran sam da je ovo bilo tu da smo snimili ono... Dobro, nekom još nešto znači. Ali 15.4. jako jezivo, sad si došao vamo, čuju se neki zvukovi. Ne zvukovi, ne dobro. Ali ja vidiš, to je flaše, vidi kak veter. Pomerili se, a? Neće nešto. A vidiš da nema nikog, šta pričaš ti da ima neko? A ono je baš jezivo, tvoj datum rođenja da upisam. Dobro, nećemo sad to spominjati više. Ko ja si uplašila? Idemo kuće. Ne idemo, tek smo došli da snijemo. Nemoj me, idemo kući. Ko ja si uplašila? Ko ja si uplašila? A čemu si se usrala? Kako pričaš to sa mnom?
Kako priča? Poplašila si se? Pa uplašila sam se. Ajde, e, češ, idemo stepenice kojim smo došli. Tu su, odatle smo došli. Idemo gore na tavan pa ćemo ići. E, kaki tavan, šta je s tobom? Ajde, idemo na tavan i onda idemo. Samo da sneak peek bacimo. Ajde, se pik bacimo. Niko da znamo šta je to. Ajde, idemo, ajde. E, mama, ove stepenice su jako tanke, bolje da ide jedan po jedan. E, ja ću prvi. Tebe to se zanima. Zovi da propadne. Ovdje za malo, ajde. Ne teram te, pitao sam te da idemo. U nju tera, šta priča ona? Ajde. Samo ti dođe da vidiš šta van. Sam ti da je... U, nešto se čulo. Nešto se čulo, ne znam šta je to. Vidiš ti, ovo su sve zagradili sad novo. Ha? Mo... Tu ću ja onda ti pokažem. Nima ništa strašno. Pođi. Kako mogu sad ja? Mama, uzmeš, preskočiš, imaš noge, ono. Mama, nema noge. Dođi ti pokažem nešto, mama. Dođi vam. Da, dođi. Čekaj. Ko je ovo visi? Znači, ovaj deo, ovaj deo, gleda, ovdje dole, da ovaj hol, što smo bili dole. A vidi ovoga, vitraža. Šta je bilo? Sprint? Klih, ubizala, klih. Nećeš, gdje žuriš? Gdje žuriš? A? Nećeš. Idu materi, znači. Sme fraca da do mene padnem to. Ajde, polako. Pazi, vetar duva, nemoj sada. Da me odrupa. Da snijem vlog iz hospitala. Sad sam bilo... Nikad više s tobom nije. Sa mnom, što ne? Pogledaj ti sve. Pazi, klizava, mama. Nemoj da padneš. Čuš kako padaju stvari? Čujem kako ću kaži. Ja misliš da nije ukruto, a? Ja misliš da vetar i dalje? Neću ništa da kažem. Ja znaš ono do, ovdje dole imamo onaj podrum što se pije pokazati. Ne, neću ići. Idemo kući. Ne, aj sad ti pokažem podrum, dođi. Neću, pa nemoj. A dođi! Što sam došao da snijem? Dve stvari, dva zida. Dođi bukvalno vamo. Neću da snijem dva zida. Aj dođi. Aj, opraći sudove kad dođem kući. Aj samo dođi. Ne, uopće ne zanimaju ni sudovi, ni ti, ni dođi. Aj dođi samo mamo. Idemo. Nemoj ovdje, nismo došli tim putem nego oni. Ne znam, više sudila sam. Pa ne nećeš. Pa ja stvarno nećeš. Mama. Neću ići, možda ima neko tu. Išti kupiš. Ajde mama, idemo dole. Neću ići. Ja sam čuo našo sad stvarno. Ne da čujem nego... Ajde idemo u podrum. Neću. Idemo, ajde. Nemo se bavati. Ajde, ja idem prvi. Če neću. Neću. Što si si iznebio? Pa ne, pa čuješ da non stop udara. Neću čoveče. Nemoj me, ne terat neću. Ajde, samo da idemo jedno ovdje. Nemoj me terat neću. Neću. Gdje ćeš, mamo? Što si naljutilo? Gdje ćeš, mama? Ti rekao da ćeš mu u dvorac dovesti, a ne... Pa doveo sam te dvorac! Kakve... Pacove, kaže pacove! Što si ne ljutio? Nisam rekao pacove... Ajde, dođi, idemo! Idemo podrom! Kakve podrom, ne ti čuješ da ima ništa, ima neko? Mama, ajde, brate, šta sad ideš, brate? Dođi da snimamo, kaj... Ček, šta ga si se ubaš? Jel ne snimio? Neću ni da... Evo, čuješ. Čuješ još uvijek? Čujem, brate, ali to je... To je vetar, mama. To vetar nije, ono je prvo možda i bio vetar, ovo vetar nije. A dobro, a moram samo da ti kažem nešto, dođi vam. Možda nekog smeta što smo tu. Idemo. Gdje ćeš, a što ispaljuješ? Ne ispaljujem, jer sam ti bila s tobom. A dođi u podrum, idemo. Podrum ne idem, ne idem u podrum. Ajde, mama. Nemoj me, više ne bilo, kreni za mnom. Ja neću, dođi vamo, idemo. Neću. Dođi sam, ne moraš ići u podrumu, samo dođi vam da ti pokažem nešto, a dođi vam. Znaš šta, muka ti sad više, jer bu...
dvorca i od tebe i od mene. Pa slušaj, znaš ove svi zvuk koji se čuli sve to? To nije vetar. Molim te priznati. A šta je? Pa dobro, nešto je bilo od vetra, a nešto ne znam. Na šta, vuče jebova. Prank! Ma koji li si da te... I tebe i... Drugar, strale! Zaga iz grada, došao brat iz Novog Sada. Niste nadam. On ide vama sve za vreme snima, baca, prankuje te. Pa ne, prosto stvarno mislio da je vjetar. Čujem da ne... Da, da ni nije vjetar pozna. Nije vjetar, a nema nije. Znači on je sve vreme okolo, bukalo, snima, baca. Je normalno. Ma, izvini mama, što sam te doveo malo u stres i nervozu. Pa jesi me sad na kraju, sam stvarno nervozna sam. Ljubi ti mene. Sam bila. E, hvala. Hvala ti, zahvaljujem mami. Sada ti lakše, priznam. Pa lakše mi je, pa zato što ja volim boraca. A ovo mi sad mučini na me neka uhvatila, baš ono kad sam bili gore na tavanu. E, vidiš ima i ljudi tamo, ljudi rade. Normalno da rade. Ništa, ćemo ajde, kući mama. Idem. Ajde. Ćao. Šta kažeš, čao, a? Ćao, drugaru. Pa sada će i ona, ajde. Sale, hvala ti puno na prenku. A, prenku te fino mama, a? Vas dvojica ste, no comment. Znači, mama se jako bila uplašila. Na neki način mi je malo ljudi i žao, ali u isto vrijeme mi je i drago, pošto je prank zapravo i prošao. Znači, mama, kako je celokupno iskustvo bilo, reci nam? Na kraju traumatično, međutim, bilo mi je lijepo. Lijepo, ona vrišti, bilo mi je lijepo da vidim to što nisam vidjela. A, znači, na oči je lijepo, a za uši baš i nije, pošto si čula svake zvuke. I za nerve. I za dušu, a? Za dušu. Ok, ljudi, znači vidjeli ste, prank je uspešno prošao, mnogo mi je drago. Hoćeš ti mene prankovati nekako? Ali ti moraš imati ovdje. Nećeš ti mene više nikad prankovati. Ma, to ćemo da vidimo taj hvala, vidjet ćeš. Kaže njima tko je Mićkova mama. Eto, pa nisi ti moja žena, to mora da nađe neku devojku i onda da ona bude moja mama. To jest, moja žena je Mićkova mama. Ja sam Mićkova baba. Ti si baba, tako je. Sad smo ljudi prešli na neku drugu temu. Ako ste svi dobili video, ostavite like, idemo na 10.000 lajkova na ovom videu. Ako želite naravno još prankova i... Neće s mamom više. Ako želite još prankova i neke horror stvari, obavezno mi napišite dole u komentar. A mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao. Pozdrav, Maši. Pozdrav. Uzmi ruku, Maši. Ćao.